Jeste bre ljudi, evo nas ponovo u Serbian GSBL, mi ćemo danas igrati Happy Wheels, yeah, tu je naš deda koji tlati noge ovako, bam, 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 ispred njega je bomba i tu je lubenica, on treba tu lubenicu da pojede, ali će da vidimo da li će da uspe, deda, gdje ti je nož, jel ti tu nož? Nije sine. Pa kako ćeš da pojedeš lubenicu? Razbit ću je pod. Dobro, dobro, deda hoće da razbije lubenicu pod, super. Ajmo deda da probamo tu lubenicu da razbijemo. Idemo deda. Ne? Polako deda. Polako deda. Nemoj da gutaš to. Alo, nemoj da gutaš to. Ne, ne radi mi to. Polako deda. Polako. Polako, šta ti je? Jesi pijan? Deda, što udaraš glavom u nogar? Polako, smiri se deda. Deda, šta radiš? Nije ti ovo kafana. Probaj gore, brate, da pojedeš tu lubenicu. Nemoj me zezati. Ajmo deda. Ajmo deda. Breakdance. Yeah. Yeah, deda. Yeah, deda. Tako je, deda, guraj nogama, nogama ako ne možeš rukama. Ajde, deda, tako je, uradi most, znaš šta je most? Ne znaš, sine. Pa ne znaš kad si rođen, 41. Ne znaš šta je most, evo sad ga radiš. Tako je, deda, most, evo ti petica, stani, gdje je dnevnik, petica, upišite dedi peticu, petica. Opa, polako, deda, polako, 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 tako je, deda, tako je, ajmo, ajmo, ajmo. Eto ti lubenica, jedi je. Ne možda jede. Deda, jedi lubenicu. Sine, otpale su mi noge. Ma deda, nebitne su noge. Znaš ti koliko je slatka lubenica, jedi lubenicu. Ajmo još jednom deda, ajmo da probamo. Idemo deda, polako, polako. Nemoj da udaraš glavom u nogarku u kafani. Nemoj to. Polako deda, šta radiš to deda? Jesi ti bio kao mlad atletičar neki, umeš da gubiš? Ode mi deda. Idemo sine, idemo. Čale, je li ono pivo tamo? Jeste, jeste sine. Hoćemo da ga pijemo, čale. Mali, hoćeš da dobiješ jednu šamarčinu? Viš koliko godina imaš, hoćeš pivo da piješ. Čuti tu, idemo, idemo. Ajmo čale, ako ne možemo da pijemo pivo, ajmo da pređemo šemu. E, to već može sine. Idemo na zadnji točak. Idemo sine. Sine, otpala ti glava, idemo. Prešli smo šemu. Idemo sine na sljedeću šemu. Drž se za moj zadnji džep. Hoću, hoću čale. Ali nemoj da mi vadiš pare. Neću, neću čale, idemo da pređemo ovu šemu. Neću sad da te kradem kao prošli put. Dobro, dobro sine, sad ti verujem. Idemo sine. Idemo. Idemo sine. Jesi popio koju strelu? Jesi, ja nemam glavu. Idemo sine ponovo. Idemo čale, ja sam malo pre popio neko pivo, sad me boli uvo i da me pogodi harpun. Sine, šta to pričaš? Sad ćeš ti da vidiš svoga boga. Idemo, idemo sine, idemo. Gde je sin? Nema sina. Čale, prešli smo šemu. Pa gde je sin bre? Kako on priča, nema sina bre. Opa, šta je ovo? Opa, nije gol, nije gol. Ja sam bufon. Yeah, odbranio sam, yeah, ja sam Buffon, Gianluigi Buffon, bre. Ajmo, čale, pazi na ove šiljke, molim te, čale, pazi na ove šiljke. Ne, pa šta sam ti rekao, čale, vidiš li, vidiš li, čale? Čuti, sine, sad ću da potpišem na tebi. Eto ti, čale, kad želiš drugome zlo, vidiš šta ti se desi. Idemo, čale, ponovo. Polako, motaj, nemoj da si debil, kao iz prodavnice kad se vraćaš. Ja znam kad se vraćaš ti pijan iz prodavnice, ti ubaciš u 18. brzinu i samo motaš brzo. A to ne valja za nas dvojicu, zato što brzo voziš, mogu da ti udare kola. Čale, spala ti kapa. Čuti, čuti, sve znam. Znam da mi je spala kapa. Ali šta da radim? Idemo dalje. Čale, spali ti ruke! Ahahahahaha! Sine, zašto mi se smeješ? Zato, čale, što nemaš ruke, mnogo si smešan! Ahahahaha! Čale, sad nemaš ni noge! Imaš noge! Šalice, samo imaš noge! Polako, čale! Polako, čale! Ovdje, čale, mora da propnemo kao da smo na cross mašini! Polako! Ćuti, bre, mali, više do sada si kontroli! Samo nešto pričaš, bre! Idemo sine, malo pre si mnogo pričao, nisam mogao da igram od tebe, čuti. Oću čale, oću, evo ćeš da ti ispričam jedan vic. Ma čuti bre, čuješ šta ti ja kažem bre, čuti bre, nemoj da te skinem sa ove bicikle bre. Dobro, dobro čale, dobro, izvini, izvini čale, dobro, polako, polako čale, polako, polako, ne čale, ne, polako, polako.
Ma čuti mali, čuješ šta ti kažem bre. Dobro, dobro, Čale, ajmo, ajmo da odigramo ovu šemu kako treba. Mislim, ne možemo da je odigramo kako treba. Tebi je spala kapa. Sine, idemo još jedan put. Znači, ovo je posljednji put. Kad ti kažem, čuti, da bih mogao normalno da igram. Ti si mnogo dosadan, bre. Dobro, dobro, Čale, čutat ću. E, tako ti treba. Evo ga, tvoje srce. Sad ću da potpišem na tvom srcu. Čekaj. Opa, ne! Ne! Polako, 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 majstore. Polako, sad Serbija priča. Polako. Spala ti je kapa, ali nema veze. Polako! Ne! Šta ti je to otpalo? Ruka ti je otpala. Ne! Sad imaš izduženu ruku. Šta se događa? Idemo, majstore! Polako! Ne, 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 ne. Sad se smiri. Oću, Serbijane, oću, već jednom da pređem ovu šemu. Dobro, dobro, smiri se. Sad treba samo da propneš. I to je to, znači ovdje malo da izdržiš ove motore i to je to. Polako, matori! Ne! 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 Idemo, momci, još jednom. Ajmo polako, polako. Znači ovdje ako budemo išli brzo, ode glava nekome, debil sinu. Neće meni dode, Serbijane. Ma oće bre, oće ako budete išli brzo. Idemo! Polako, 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 polako! Vas dvojica ste najjači. Kad vas dvojicu imam, lako mogu da pređem nivo. A kad je jedan, nema šanse. Jesi čuo, Čale, Serbijana? Jesam, jesam, sine. Idemo napred. Polako, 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 smiri tu biciklu. Smiri tu biciklu. Ja! Idemo, Čale, idemo, Čale, idemo! Evo nas dvojici u završnici. Ne, ne, Čale, ne, ne. Ne! Idemo mali, nemoj da se plašiš bre, opusti se ko kad riljaš. Idemo! Ne! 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 Yeah! Konačno sam prešao ovu šemu, yeah! Idemo deda! Šta bio? Puč neka bomba, deda pucaj bombe ispod tebe! Znam da sine, vodi me odavde! Deda jesi gladan? Jesam sine! Stani deda, imam nešto za tebe, hoćeš 7 days, ovaj mini, mini croissant sa čokoladom. Neću sine, ja samo jedem poparu. Ne voliš 7 days? Ne volim sine, ja samo jedem poparu, ja nemam zuba. Dobro, dobro deda, idemo deda, idemo deda, leteći deda. Bravo deda, ne, nemaš ni ruke, ni noge, ni, ništa nemaš. Za malo da pređem šemu. Idemo ponovo deda, idemo polako, znam da si gladan, znam da nećeš 7 days. Znam da hoćeš poparu, ali nema popare, nema popare. Idemo, deda! Idemo, deda! Joj. Sine, moraš malo zaleteti mašinu. Dobro, dobro, deda, pa nemoj da mi pričaš šta ja treba da radim. Dobro, dobro, sine, video sam malo pre. Naišao sam na one šiljke, nisam mogao da pređem šemu. Yeah, bravo, sine! Bravo, sine, ostala nam je glava čitava, bravo, sine! Yeah! Idemo na sljedeću šemu. Ne! Odvedoše mi sina! Otko deda? Deda, šta radiš ovdje? Nemam pojma, ukrali me vanzemaljci! Vanzemaljci, beži! Beži! Idemo! Idemo, polako! Smiri se! Polako! Joj, ti poljubim! Joj! Ovo nisam očekivao, ljudi! Otkud ovo u Happy Wheelsu? Stavim, nastavljamo dalje. Joj, zamiš da nisam imao naočar, brate, još nisam dobro vidio. U, sunce ti poljubim. Kaka je ovo šema. Ovo, ne mogu da vjerujem šta se događa. Idemo, matori, ne! Ne! Opet će da me plaše. Šta bi? Nesta čovjek. Šta je ovo? Ketchup. Ketchup. Ovo je ketchup. Ketchup. Idemo ponovo. Beži odavde. Evo ga, deda ovaj šlogirani. Begaj, bre. Begaj. Vanzemaljci je. Sad će ovdje da me plaše. Čekaj, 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 znam gdje ste, znam gdje ste! Ajdi bre, šta znam? Ja sam mislio da je malo vamo negdje. Čekaj, idemo napred. Idemo! Idemo Čale bez sina! Idemo da pređeš šemu! A ne mogu da vjerujem šta mi se događa bre! Idemo ponovo, ode sin! Evo ga deda. Deda, gdje si deda, šta je ovo, neki vremeplov? Uzmu sina, donesu dedu, a? Idemo, idemo polako. Ovdje je ono čudovište koje me plaši. Gdje je? E sad neću da se uplašim. Na oči. O kakav glas, kakva glava. Čekaj. Smiri se Serbijane, nemoj da se plašiš. Idemo da pređemo ovu šemu. Idemo, idemo matori.
Bravo! Neće valjda još neka glava da izađe koja će da me uplaši. Idemo, matori. Šta je ovo? Zid. Pa kako da prođe kroz zid? Šta se događa ovdje? E, ne mogu. E, ne, deda. Deda, šta radiš tu? Zašto visiš na lancu? Nije ti bilo lepo u životu. Ajde, čao. Begaj, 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 begaj. Evo ga, vi ljudi. Ja. 53 sekunde. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode, hvala vam što ste gledali ovaj video, vidimo se vrlo uskoro. Ćao!